Duže vreme grupa neodgovornih maloletnika uznemirava građane u centru Novih Banovaca. Nedavno su bile razbijene sijalice i veliko staklo na Domu kulture, a štete ima i van objekta. U krugu centra dolazilo je do uništavanja klupskog mobilijara, do uništavanja dečijeg mobilijara. Upravo ispred objekta Doma kulture se nalaze klackalice kao i tobogani koji su u nefunkcionalnom stanju, jer maloletna lica tokom noćnih sati jednostavno uništavaju. Na poziv patrola policije obiđa centar, ali se oni sklone, a kada policija ode, vrate se. U nedelju bacali su plastične flaše i kamenje u klub penzionera za vreme druženja. Negde od proletos ispisivani su razni transparenti gore iznad vrata naših sa kukastim krstom, poslednji trzaj i mi smo to brisali. To se ponovilo opet i sad taj natpis stoji. Šta se u nedelju dogodilo? U nedelju grupa te dece je bacala nam kupus, bacala kamenje, flašice neke. Ispred te ustanove uzimali su neke tablice ovog laminata sa plastelinom i to svašta. Ubacivali lišće. Mi smo jednom pokušali da ih oteramo, oni su se povratili ponovo, tako da mi strahujemo od toga. Neće li nekom pas na pamet i gora stvar, mi smo ipak u podrumu, ovo je podrum i nama nema posle izlaska da se nešto desi više. U istom ulazu je i vrtić, pa mladi neprimerenog ponašanja uništavaju dečje radove od plastelina, a njihova meta su i stanari ove zgrade. Glavica kupusa jedna manja udarila je meni u roletnu. Ja sam mislila da je to komšija stavio kupus na tarasi pa da mu je pala ta glavica. Izašla sam i stavila sam tu glavicu kupusa u stranu, međutim videla sam trojicu dečaka koji su otrčali i smejali se. Komšinica je gore kritikovala ih je, oni su uzeli selotejp i zalepili je na zvono. Želja nam je bila da čujemo mišljenja građana. Ja ne mislim da su oni neki strašni kriminalci, a da njima treba se pomoći nekim zakonom da se zabrane, na primjer, posle 10 sati uveče, da oni rajzuju po ulici. A oni su za mene dobra deca. To sam čuo, ali ne znam ko su, mislim. I kako je tvoje mišljenje? Šta misliš? Da li je to ako ponašanje u redu? Pa nije, to ne znam. Stvarno onako neprimerano, stvarno su ono, ne znam, nemam reći za takve, za takvu decu. I šta bi ti poručio? Pa ne znam, da to sve vuče iz kuće, tako da ono, ne znam. Ne znam, to su sve krivi roditelji. To je ružno za mene. Kako sprečiti? Ne znam. Ja bih to kažnjavala samo zatvorom. Batinama, ali samo u zatvor, svaku grešku u zatvor i to da odrobija. Kafići rade do 6 ujutru. Pa ti kafići možda treba malo da pojede računa da li je dečak do 16 godina, 17, 18 ili je punoletan. Očigledna je saglasnost da se radi o negativnoj pojavi. Kako se boriti protiv nje? Imali smo zbor stanara i strogo je naređeno da se zaključavaju vrata, da ne izlaze na krov, pošto su par puta gore išli na krov i prošle godine jednu flašu dvolitarku napunili su peska i bacili su u odvodni taj kanal. Međutim, ja ne znam koliko je njih dolazilo da to otpuši. Bilo bi dobro da počevši od roditelja i škole kao i celokupno društvo poradimo na edukaciji prvenstveno mlađe populacije kako bi se podigao stepen odgovornosti kako prema javnoj tako i prema privatnoj imovini. Hoće li zaključavanje zgrade i apeli imati efekta, videće se već nakon narednog vikenda.